zajedno. Ajde. Ajde. Jebi ga. Jebi ga. Ajde. Ja ću još... Jesi spremna za krevet? Još mogu na slavu pa ću da dođu. A ideš na slavu, a Miljka? Aaaa, Miljana? Ajmo. Ajmo, ajmo. Ajde, ajde, ajde. Ajde, ajde. Pa to baš boli. To tako boli, samo još jače ti. Jel si normalan? Ču koliko boli, to kad ti znaš. Jebi ga!